I pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft Pocket Edition, ali tačnije igrat ćemo preživljavanje ili survival. Dakle ljudi, znači evo dao sam ime YouTube preživljavanje, ajmo odmah da krenemo, znači ovaj prva epizoda tog preživljavanja. Voljni teren. Znači sad mi je bitno samo prvu noć da dobro da preživimo. Ajde, čitaj. Inače, dobro, to ćemo za kasnije, znači sada neću da upusti i vidjet ću šta će da bude. Evo ga. Znači, gdje je uključio? Stani, ulti dobro. Znači, first person. Znači, idemo po drva. Sad su imamo ova crna drva, uzet ćemo i njih, šta nam fali. Razbijaj to. Inače, neću ja baš ono sve, na primjer, da snimam šta radim, možda ću neke stvari ja da radim ili tako nešto. Znači, neću bukvalno sve da snimam šta radim u preživljavanju. Idemo bar malo drveta, znači neću sada ponuđemo seme, navis. Idemo, gledaj, mene bre. Idemo da craftamo, tako. To, tako, odlično. Znači, crafting table, da stavimo tu, znači, da napravimo, na primjer, ne znam ja, ajmo prvo wooden axe i kramp trebaju, znači, po meni jedna od bitnih stvari, mač ćemo napraviti kamen, mnogo je jači i bolji, bitno mi sada da brži stekamo ova drva, da prvo nađemo neke ovce i da pičemo. Znači, dobro je ovo drvo, na primjer, ako se stavimo na vrata, na primjer, ne sviđa mi se obična vrata, od onih drugog drveta, od black wooda. Kupimo to drvo. Tu bude malo više drveta, mogu čak i zbog sve. Na primjer, ako ne nađem uglja, ovo je nešto baš nazivno da se nađemo. Zato je hoću, jer imam nekako 15-20 drva, dosta nije. Znači da pravim kuću, ja moram početi. Znači sad nam je bitno da nađemo ovce i neke životinje, čiste hrane. Znači trebamo sve zajedno, sve to imamo drvo lepo. Ljudi. Znači idemo sada ovo ovdje. Sve premiško. Dosta, 20 komada. Mogu skiru koristiti ono stomatu što mi fali. Idemo, znači, da nađemo ovdje, sad u džunglu. Ne, mi samo pečur. Je samo pečur, kaj se kupimo ovdje? Pokupimo pečurku. Sam je vidio, ja mislim na jabuku, imaš crveno sam mislio jabuku, pa da ono, turke. Da se kupimo, da bukvalno naravno kupi turku još. Ja neću sve da skupim, znači, evo tu dve pečurke, šta će mi još reći? Teramo mi dalje, znači dok ne nađemo ove naše ovčice. Ovčice. I da ne mogu se... Svinja! Desi! Koji je svinja? Svinjo, desi? Svinjona. I nisam dobio meso. Bravo!
I sve potroši u sekiru. Bravo. Zbog ovih tupih, retardiranih ovca. Pošto ne mogu da ih nađem. 3 sata. Treba sada ovdje da lutam da bi našao te proklete ovce, da bi napravio krevet. Da spavam. Da ne bi zombi pojeli. Da ne bi pravili na kobasice. Gdje su krave? Gdje su kravice? Či bim ja mamu. Ali ti se snađi kako znaš. Kad je krava, treba mi hrana. Hrana. Imaj milosti. Treba mi hrana. Opa, ljudi smo i kožu, možemo da napravimo kaput. Da nam bude hladno preko noći. Kaput. Gdje je još jedna peturka? Ja sam moram manjim peturkama da vidim ko. Ove ovdje. Zuuu. Žbre. Šta je ovo? Kakve sitniške? Još da se nisam čuo nešto ne znam nešto mi bilo. Ženite stvarno. Sad mi ne stalo. Sad će mi rekao. Ja mogu preživim. Nema vaca. Gdje su ovice? Ima kamenje. Ima rude. Ima svega. Ali nema vaca. I to nam ne treba ni jedna, ni dve, već 3. A da li ću da nađem 3, nemam pojma. I evo bože, idemo dalje. Šta ćeš, nema. Ne bre. Reci tu, sad ćeš bet tu. Bože. Ja lutam ovdje. Penjem se ovdje ko da sam kako se zove. Spirzo onaj zove Tarzan. Ne znam nikako se zove. Gle, skačem ovdje po drveće, penjem se po planine. Zbog jednih ovaca jer mi treba. Jao bože. Penji se tu bez, šuntaj. Ne mogu nađem nigde ovdje. Mislim, možda ih su negdje i bila, ali njih nisam vidio. Gledaj šta voda, šta je be ovo, Dunav. Jedno su kokoške, jedno su svinje, a mora su samo i ovce. Idemo u istragu. Ja sam Tarzan. Idemo skačemo u vodu. Trk. Plivaj. Vidite kako plivam, a? Još sa krampom u ruku. Ispade ja. Probijaj se. Kroz život. Tik. Jao bre, gled, dupan. Gled, kramp. Idem kroz kamen i kroz ovo. Nema ovca. Kako li ću ja se buknem do gore? Imam ideju. Imam sand. I pretvorim ga u zemlju. To ne mogu danas uvati. Popeli smo se na visoravni.
Idem da ubijem. Ovce! Gdje si ovcu? Govori, gdje si ti braća? Gdje su još ovce? Ti si još jedina preživjela. To. Idem po još ovce. Ovce. Sin. Grrrrrok. Pojem uzeti. Ne znam gledati ovo, već sunce zalazi. Da nema ovca. Nagrabusio sam ga. Nagrabusio sam ga. Nema ovaca. Sad ću ja rešim sve probleme. Kreativ. Always days. Ćemo da muku potvorimo. Sve preživljamo. Gdje se rušiš koža? Ide. A, sad ću. Ne sjetim. Gdje je vuna? Gdje je vuna? O. Tako. Evo ljudi, mali smo se pomogli, uzeli smo krevet, da ne lutam po usi i da se ne mučim toliko. Tako. Lepo napravi si dole još baklje sam treba uzmem, a nema veze. Idemo da postavimo krevet. Tako. Sada da vidimo crafting table, znači idemo. Nemamo stone. To je najveći problem. Ne idem do dijamanta. Dihlo bi lepo. I gledaj se zagrila, zagrilite se, a? Zagrili ste se od Miljana. Da vas ne prekođem sunce vam vaša. Da se muču ja ovdje cijelo vreme da vas nađem. A sad kad imam krevet, sad mi se pojavljujete. Da vas ne bi ubio. Sve bi to Hitler prekoljao. Aj, kupaj to. I čuti. Šta ovdje sad držim nastavu. Sad malo će sad čekamo dok padne mrak, ali nema veze. Malo, izvinite, malo sam si pomogao, ne mogu da se mučim mnogo oko ovog vrežu. Tek ću da se mučim, znači. Kači dele. Eto ga. 14, 15.
Znači 8 ide za za ovu peć. Znači prvo nađemo nešto uglja. Prvo idemo malo kopamo. Ovdje će nam bude broj, kako se zove, rudnik. Pa da malo dolu u dubinu. Stani bre, gledaj, mogu padnem dole. Gledaj ti ovo, bože. Kopamo malo, bar nešto da uspemo da nađemo, ako ne uspemo koji je šiša. Znači, nema ništa, vidim odmah. Probamo, ne znam kako vi vidite, ja vidim lepo, ali mislim da vi ne vidite lepo, znači ima gore. Da se napravim neke stvari i da završim jer ovo više se ovdje trambalaram. Gle, vodu imamo. Imamo vodu, ljudi. Te čuo ovo su. I sigurno tu vodu pila, znaš. Smanjila se voda, znaš. Ako nastave će mi popiju sve vodu. Da ne filozofiram ja. Ajde. Furnace. Mač. Sekiru. I nema više. Ali sad ću jedan napravim stik. To. I šavel. Šavel. Šta mi sve treba? Ajde da uzmemo ko prvo furnace. Taki. I taki. I ovdje stavimo kramp. I da stavimo jedno. Sa stikom smo uspjeli, znači jednu ovdje ispečemo. Tu možete jednu stvar ispečete. Što je ono, super. Cvrst mi lojku. Sad neću. A zavisi kako kad, možda se nešto duže peče, možda nešto kraće. Nešto duže, nešto kraće. Završili smo mi stvar, znači imamo i toploću. Šta nam treba? Kako napravim baklje? Pa nama treba, uzet ću ovako, uzet ću 4 ovoga, uzet ću jedno ovo. Sve vidimo. Nek se to ispeče više. Mi je muka od toga. Stavimo još jedan. Ajde će ispeče to. Da li će moći još da ne verujem. Ajde, ispeče, ajde. Brže malo to. Ajde brže, ajde bre. Sporačko. Ne može jedno. Koliko potroši drva za 4 uglja. Hej bre. Idem da napravim baklje. Ali nema si šta piti. Tako. Šta piti i napravimo torčeve. Tako. Ja postavimo jedno torče ovdje. I mogu da kažem, znači ljudi, to je bilo to za epizodu. Znači, do sljedećeg viđenja. Znači, danas je bio već jedan klip, ovo je drugi klip za danas. Znači, super. Samo tako da nastavimo. Do sljedećeg viđenja, od mene imate jedan veliki pozdrav! Jao, ode.